koji dolaze da osvoje Beograd penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju spuštaju se njom. Kad je noć, duga noć, skrila zvezde, kada grad tihim snom nemo spi, kad sam ja srela dve tople ruke, tad sam znala da si pored mene ti. A jeste nekad pušala kao prava zvezda na muštiklu, pa tako? Ma nisam ja nikad folirala. Nikada? Ne. Ne. To može recimo za neku fotografiju ili tako, ali ne, stvarno ne. Ne, dušo moja. Ja sam bila u svojoj suštini jedna slobodna cigančica koja je volela da ide tako sa pesnicima gde cigani luduju i sviraju, gde je šaš, gde je voda, gde je priroda. Eto, to sam ja volela. Pesnike sam volela, ono, to me uvek uznosilo. I dan dana se družim sa pesnicima i oni me nikad nisu izdali. Pričaj mi o ljubavi, glas tvoj neka bude ti. Nežne reči pričaj mi, kao drage pesme spi. Olivera, kako da vas, kako volite da vam se obraćaju gospođo Petrović, Olivera, kako nemojte, volite? Nemojte, molim vas, Olivera i gotovo. Olivera, kako vas najbliži zovu? Je vam tepaju? I tepaju. Šta kažu? Oli su me zvali u gimnaziji, tako najbliži, često mi tako kažu Oli. Oli. Pa Mane, to iz gimnazije. Aha. Još bilo. Mane, kako vas zove? Majko. Majko? Da, zvanično. To tepa? Ne. Slikar iz Netepa, jo? Ne, on Netepa, on je ono ultra muško, Netepa taj nikad. A piše nekad pisma? Ne. U Americi, je li tako? Jeste, telefonom se čujemo često, ali pisma ne piše. Jel čuvate pisma koje ste dobijali u životu? Čuvala sam, nažalost, a moja maćeha bacila. Zašto bacila? Pun kofer pisama. Čuvala sam kod tate i ona bacila sve. A bio pun kofer? Bio pun kofer i to tako zanimljivih pisama. Baš zanimljivih. Vuk Vučo naročito je pisao mnogo lepo, jer je on inače i pisac. I mnogo mi je žao što je ona to pobacala. A se sećate bar pisama? Nije više živa. Pa sećam se ponekog. Ali nije to. A jeste vi pisali pisma? Retko. A ste neko napisali? Jesam. Onako neko bezobrazno, neko da ovaj plače kad ga čita? Ne, neko nežno. Nežno? Jeste bili nežni? Jesam. Jako. Jeste. Što se ne bi reklo. Sad sam tela da vam kažem. Da vam kažem, te tako oštre žene, kao što sam ja, crnke, oštre, markantne i tako dalje, one su, izvinite, ali one su, po mom iskustvu, mnogo nežnije od onih baby face, bebica sa plavom kosom. Vi niste to, mislim. Ali ja sam apsolutno utvrdila da su te žene koje izgledaju bebasto, da su one mnogo opasnije od ovih crnki koje bi se reklo da su opasne, a u stvari je obrnuto. A kada ste vi onako postali zrela i mudra žena i onako sebi rekli, ok, sad ja jesam mudra. Ili ste stalno bili takvi? Pa, nikad ja to nisam rekla da sam mudra. Dobro. Ja sam uvek govorila da sam ja impulsivna i da sam ja uvek u vatri. I tako sam bila i mlada i danas. I ništa se tu promenilo nije. Ništa. Jeste pokušavali bar da promenite? Ne. Ne. Nisam ni pokušavala. To sam što sam i sebe sam prihvatala takvu kakva jesam. Tula, tula mama, tula, tula mama, tula, tula mama, tula, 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 tula mama, tula, tula mama, tula, tula mama, tula, tula.
Ovaj dana dok sam se pripremala za intervju i čitala hiljade feljtona intervjua i tako dalje koji su drugi pisali, to je prosto jedna hollywoodska karijera, a dešavala se u Srbiji. I tu je i Tokio, i Venecija, i New York, i New York Times. Je li ima nešto što vam se nije desilo, želeli ste? Pa naravno. Ima? Šta? Pa naravno da ima. Pa kako da ne? Prvo, rano sam ostala bez muža, što mi je jako žao. Koliko ste imali godine kad ste ostali sami sa Manetom? Pa Mane imao 16 godina kad je ostao bez oca. Tako da je to bilo onako baš jedna lična drama. Kasnije se više nikad nisam udala. To, na primjer, je onako bitno za moj život. Trebalo je podizati dete, sama žena, slobodan umetnik, sina. Ali eto, ja sam hrabro gurala. I njega ste naučili da hrabro ume da gura. I on je jako hrabar. Sam je otišao u Njujork sa vrlo malo para. Pre toga je bio u Španiji. Pre toga je bio u Španiji. U Španiji je bio vrlo uspešan. I kao slikara i snašao se i u biznisu. Otvorio dva kafića, jedan se zvao Olivera. I to su bili najpopularniji kafići u Madridu. Onda je otišao u Njujork. Ovde je bio nekoliko godina. Jeste. Pokušavao da ovde nešto uradi, ovde nije mogao. U Njujorku se lakše snašao nego u Beogradu, što je zaista istina. Čujem da su odlične kritike za njegove slike. Dobio je izvanredne kritike. Ja sam ga molila da to prosledi ovde od najpoznatijih njujorških kritičara. Znači, pisali su kako je snažan, kako je vrlo ekspresivan, kako nosi neku epsku snagu, to su svi naglasili. I tako da sam, što se toga tiče, jako zadovoljna. Zadovoljna? Pa ne kaže se ja sam zadovoljna, ja sam ponosna. Znate kako, majka uvek traži mnogo. Pa jeste, traži mnogo od deteta, više ja tražim nego svi drugi. Da, zato što sam sigurna da on može i sigurna sam u njega. I onda uvek očekujem tako uspeh. A obično u Srbiji majke drža sinove pored sebe. Ne vole ni kad se ožene, a vi ste vašeg baš puštali. Ne, ja nisam od tih. Niste? Ne, pa to se zna za mene. Ne, nisam. Ja sa svim njegovim devojkama sam bila u najdivnijim mogućim odnosima. I ja zaista nemam taj egoizam. Majke koja ima muško dete, pa samo da bude uz nju. Ne. On je jako, ima izrazite muške osobine i vrlo je svoj i ne trpi nikoga iznad sebe da mu nešto popuje, da ga usmerava. To i kad bi ja htela, to ne bi mogla. Ne može. On to ne da. Jeste vi imali u životu nekog ko vas je dobro savjetovao? Majka. Majka? Pre svega. I pre svih. Majka. Majka mi je one glavne stvari rekla u životu. Da budem poštena, da vrednujem one prave kvalitete čoveka, znači poštenje, iskrenost, da čovek bude vredan, to je njoj bilo jako važno, da sam vredna, da mnogo radim i to stvorila mi je radne navike od rane mladosti i mislim da je to jako bitno i to i moj sin ima, što mi isto raduje mnogo. Znači, majka. A jedna devojčica iz Beograda, kada ode jako mlada u veliki svet, on je bio tad, pretpostavljam, veći nego što je nama sada. Kako ste se snalazili? Sad kada se setite sebe iz tih trenutaka, jako mladi u Kanu, jako mladi u Parizu, jako mladi u Tokiju. Prvi put sam se srela sa tim velikim zapadnim svetom koji je toliko drugačiji od našeg. Kad sam došla posle mature na Gare de Lyon u Francuskoj u nameri da tu godinu, pošto me mama na silu i tata na silu su me upisali na prava, a ja sam htela glumu i onda da mi ne bi propala ta godina, izdržala sam samo 2 meseca na pravnom fakultetu, onda sam ja otišla u Pariz. Sećam se kad sam sišla na Gare de Lyon da sam bila tako razočarana. Zato što je to jedna prljava stanica, onako, gde dolaze se... Čekaj, iz Beograda ste išli vozom? Vozom, pa da, vozom.
I to je onako, tu dolaze vozovi sa istoka, dolaze ona sirotinja iz istočne Evrope. I ja sam mislila da je to Pariz. I bila sam jako razočarana. E, kasnije, naravno, ja sam polako otkrivala šta je u stvari Pariz. To je bio moj prvi susret sa Parizom. Tad sam radila kod neke Madame Javšic. Dvoje dece je ona imala, pa sam bila oko te dece angažovana. Aha, kao dadilja? Da. Onda sam, i istovremeno sam završavala Alliance Française, tu sam učila francuski. E, kasnije, onda, ne mnogo kasnije, godinu dve, samo godinu dve, odjednom sam došla u Cannes. Sa filmom. Sa filmom. To je, kako beže, pre toga, pre Skupljača Pari, vi ste bili sa filmom... Vojnik. Vojnik. Onda mi je Mihis rekao, molim te, zovi Madame Javšic da ti dođe na premijeru. I da, tako sam došla onda sasvim na drugi način. Mislim, pogotovo s Perijarima posle dve godine. Par godina, ne mogu sad baš da se setim koliko je bilo, ali tu je bilo, blizu. I onda su Perijari imali ogroman uspeh. Zaista je to bio veliki događaj, onako, i za mene, i za celu našu ekipu, i za zemlju, za Jugoslaviju. Prvi veliki uspeh, prva velika nagrada na Međunarodnom festivalu. I tu je sve krenulo. Tu je u stvari krenula moja karijera i tu od tada smo svi, Bata Živojinović, Bekim Fehmiju i ja, mi smo preko noć postali zvezde. I zaista smo imali onda posle internacionalnu karijeru. Djelem, djelem, lungo nebro meja, mala dilem, Carero meio, gelem gelem, lungo nebro meio, maladile, o carero meio. Kada živeli, bar tada, kao prava zvezda, u smislu da vam je sve na visokoj nozi? Jesam. Jedno vreme sam tako živela. Živela sam posle tog uspeha u Kanu. Sam živela jedno vreme u Parizu, jedno vreme u Rimu. I to je bilo stvarno divno. Sećam se, recimo, stana na dva sprata. Na jednom je spratu velika bašta sa velikim vodoskokom. Sva u ružama, divnim. Ispod je bio stan, ogroman stan. Imala sam kućnu pomoćnicu, sećam se, Šteficu, koju sam dovela iz Jugoslavije. Tada je bila Jugoslavija. I tad sam bila onako oslobođena svih drugih obaveza. Samo sam se brinula o sebi, o svojoj lepoti, kupanje, šminkanje, negovanje, mackanje i tako. To je taj period u Rimu i u Parizu kad sam stvarno onako osetila kako je to biti razmažen i nemati nikakve druge brige nego samo da misliš o sebi i o svojoj karijeri.
Lepo. Posetila sam to. Da. Ali zato, kasnije, moj život je neverovatan obrt. Desio se u mom životu neverovatan obrt. Znači, u toj mladosti jeste, zasijalo je oko mene sve. Bilo je lepo tada biti u mojoj koži. A onda kasnije, ja sam doživjela potpuni obrt, da padnem u nemilost, da me nema nigde. Ja sam pravila s vama intervju i čitala. I uvek mi je ostalo nejasno kako to, što? To je i meni nejasno. Kako se može desiti da neko valja i odjednom ne valja? Pa ne radi se tu o tome nego da ne valja. Nego čemu se radi? Radi se o tome da ne može, da ne sme ona. A što? A nekome sam smetala, očigledno. Nekome sam smetala kako to da odjednom ništa ne može. Ali pazite, to nije bilo godinu i dve. To je bilo tri decenije. Meni je neprijatno da to kažem. Tri decenije, znači, samo sam napolju mogla nešto da radim. I to sam uspevala i tako sam preživela. Ovde nisam mogla ništa. Ovde nisam mogla ni da snimam ploče, ni da snimam filmove, ni pozorište. Sve bilo zatvoreno. E, koliko ste beše imali? 72 uzastopna koncerta da. U Parijskoj 72 Olimpiji. Koncerta u Olimpiji. Imala sam dva puta zatvaranje Kanskog festivala, svečano. Jednom sa Dajan Vorvik i Nanom Uskuri. Sa orkestrom Janike Balaša. I naravno, išla sam svuda po svetu. Tada sam, nema centra u Evropi u kome ja nisam bila sa svojim originalnim show programima koji su režirali njihovi reditelji i scenografije specijalno pravili za mene. Jednom sam tako vodila i veliki orkestar Radio Beograda i oni su mi baš svedoci kako su to radili stranci za mene. I to je bilo tako, svuda po svetu. Znači, svi glavni gradovi Evrope, da ne ređam sada. Moskva, Berlin, Pariz, Rim, Brisel, Hag, što je interesantno, mislim. I tako, Minhen, mogla bi da ređam do sutra. Sofija u Bugarskoj. Rim sam rekla, valjda, i tako. Svuda sam bila i svuda su me dočekivali tako sa velikim poštovanjem. I imala sam svoje menadžere u Evropi, koji su se jako trudili da mi naprave angažmane po svetu. Tako sam stigla do Tokija, do Japana, zato što je čuveni japanski kompozitor Dome Suzuki primetio reklamu za moj film, tada je došao kao ruski film, Goja. I ceo Japan je bio u mojim plakatima iz tog filma, koji su jako bili efektni. I on je poželeo da me upozna. Tako sam gostovala po velikim centrima Japana, Nara, sećam se, Tokio. Ne mogu sad da se setim svih gradova gde sam bila. Imala sam svoje televizijske programe. Jedan put sam i vodila i Kornelija Kovača u želji da mu pomognem da on plasira svoju muziku. On mi je to naravno vratio sad skoro tako što moje pesme dao drugim pevačima da pevaju, a mene je zaobišao već po drugi put. A što? Pa ne znam, to treba njega pitati. Valjda misli da je moje vreme prošlo, znate. Verovatno to misli, pa misli da su neki sad aktuelni, pa im je dao moje pesme koje sam ipak ja proslavila, iako su njegove pesme. Koje pesme? Sedim u jednom parijskom lokalu. Zar nije to vezano za mene? I baš je to ružno što mi nije dao. Yeah.
Dobroveče, Beograde! Dobroveče, Srbijo! Da li je bila situacija dana, meseci, godine, tako sedite sami u nekom lokalu, bilo gde, i gledate ljude i kažete, jo, Bože, sve mi je to nešto proletalo. Nisam ja sama sedela nikad. Nikada? Uvek sam ja imala neko društvo. Nisam sama sedela. To mi recite. Pa nisam, zaista. Uvek sam ja bila u društvu. Ja sam danas često sama u svojoj kući. Ali to je moj izbor. To je moj izbor zato što baš uživam da posmatram šta se sve to dešava danas u Srbiji. I žao mi je. Žao mi je kako smo nekako spustili nivo kvaliteta koji treba da nas reprezentuju u kulturi. Baš smo spustili nivo često, mada moram reći, primetila sam neke izuzetno darovite mlade ljude koje bi volela sada da spomenem. Baš mi se jako sviđaju. Samo sad ako se setim imena, znam ih ovako kao pojavu, kao pojave, primetila sam ih, zapazila sam ih, lepo pevaju, deluju kultivisano. I među glumcima sam primetila talente. Mislim da se Nina zove jedna slatka glumica, što ima mala ustanca, mnogo je slatka. Ona je njen brat. Sviđa mi se i ova iz, da li iz Vranja ili iz Niša, ova što kod Kusturice igrala. Sloboda Mićalović. Sloboda Mićalović, jako mi se sviđa. I lepa je, i talentovana. I divna je u svakom pogledu. Baš mi se sviđa. I sestra mi se sviđa. Dragana. I Dragana, i baš joj želim uspeh veliki. I, boga mi, ona je bila sa ovom Talijankom. Monikom Beluče. Naravno, mi što smo navikli da se udvaramo uvek strancima, mi smo dizali Moniku Beluči u nebo, a ona je meni bila interesantnija od Monike Beluči. Apsolutno. Bravo. Stvarno jeste i treba to reći. Bravo. Bravo. A vi kada ste stajali pored svih tih evropskih zvezda, žena koja su bile isto tako i lepe i uspešne i glumice i pevače, ste se osjećali nekad inferiorne, dolaziti iz neke male zemlje, male kulture ili nikad? Pre nego što bi se srela sa njima, kad sam prvi put došla u Kan, onda jesam malo imala tremu kako će me prihvatiti iz Jugoslavije, na koju se uvek gledalo kao iza gvozdene zavese, pa ko da smo mi neko divlje pleme i tako. Užasno me to nerviralo. I onda je to uvek prelazilo u moju superiornost i u moju želju da prkosim i da budem superiorna, da se ne dam. I uspevala sam u tome da skrenem pažnju, da izazovem pažnju veliku i tako dalje. Mislim, bilo mi je jako drago što je čuveni reditelj Nikola Srej, koji je jednom čuo za stolom ovde u Beogradu da sam pevala, dok nisam još nijednu ploču snimila, on me je čuo da pevam i onda je, kad je saznao da ću ja u Kanu pevati, došao iz Njujorka specijalno da meni drži palčeve. To je divno, jeste. I on je direktni krivac što sam ja snimala, što sam ja prvi put snimila muziku. Divno. Nikola Srej me je u stvari otkrio. Divno. A da vas pitam, sad ste spomenuli kafanu kad ste bili klinka i počeli da izlazite. Gde ste tada izlazili? Tada je Beograd imao Korzo, imao Korzo? Knez Mihajlova ili nije? Pa da, Štrafta. Štraftu to. To se zvalo Štrafta. Jeste išli na Štraftu? Jesam. Ste bili najlepši na Štraftu? Pa ne znam. To drugi treba da kažu. Ali znam da sam imala neki kaputić, princes onako kroj, koji je jako se pričalo o tom kaputu, koji je bio onako trula višnja boje, a ja je bila tankog struka ovako. I taj, znam da je taj kaput jako skretan. Važno da se pričalo o kaputu, strašno. Odakle vam bio kaput? Ovde mi je Šibenik. Tad je kaput bio... Po kaput ko kaput, mislim, samo što je struk bio neobičan. Aha, dobro, dobro. Jeste se zaljubivali na Štrafti ili u vas su se zaljubivali, vi to niste? Pa ja sam bila zaljubljena. Jeste? Kako da ne? Srećno ili nesrećno? Srećno. Srećno, dobro. Srećno. Ja nemam ta negativna iskustva. Nemate? Ne, uopšte. Ja sam u ranoj mladosti se zaljubila u Galeta Muškatirovića.
I to je trajalo, Boga mi, dosta godina, ta velika ljubav. I onda smo se kao prijatelji rastali jer sam ja htjela da budem glumica, a to je njemu bilo nezamislivo. A što mu je bilo nezamislivo? Ne, ne, kaže, nećeš moći da se poljubiš s nekim drugim. To je bilo pitanje. I dugo sam razmišljala o tome. Dobro. Naravno, ja kao glumica bila sam u raznim situacijama i ljubavne scene i šta ti ja znam. I naravno, moj odgovor je bio, ma to nema nikakve veze, ma to je samo profesionalni odnos, to je tako, nema tu emocija, nema tu ničega. Nije tačno. To mi pričajte. Nije tačno. Ipak tu zadrhti srce ako si iskren. Ako je to iskrena scena, zadrhti srce. Nije moguće da ne doživiš baš ništa kad te dodirnu nečije usne. I u pravu je on bio. Jeste. Jeste, bio u pravu. Nisam mogla da poreknem to. Ali lepo što to kažete. Pa istina je. Da. Jeste imala nekad problem sa istinom, ili ste uvek? Ja sam, imala sam u tom smislu što sam uvek bila istinoljubiva i kad me pitaju i kad me ne pitaju i kad treba da kažem i kad ne treba. Ja sam uvek govorila istinu. Baš uvek, a to je, Boga mi, vrlo skupo. Jeste. Jeste. Vrlo skupo i ljudi to ne vole. Ljudi ne vole da im kažeš istinu. Ljudi više vole da ih malo lagiš. Hoću da drugi ćute dok govorim jače. Kada mi ljube skute, cipele mi svlače. Hoću da živim, pijem, da igram, pevam, sviram, kockanjem novac berem, sa svima hazardiram. Voljena da sam, hoću da ništa Rekli ste mi već za taj Rim. Taj Rim ili neki drugi period života kad ste bili apsolutno srećni i zadovoljni, onako mirni, bezbrižni? Kad sam bila bezbrižna, mogu da kažem. Pa to je taj period koji sam provela sa Ratkom. Nisam imala dece, nisam imala obaveze, a karijera je išla onako baš velikim koracima gore. Iz filma u film sam išla sa sve većim i većim honorarima. Baš se onako... I ja, kad je to baš bilo onako izrazito uspešno, ja tad sve to napustim. A kako? Što ste napustili? Nešto ste se iznervirali ili odljubili? Šta ste? Ne. Šta je bilo? Ne. Zaljubila sam se. U drugo. Zaljubila sam se u mog muža, Miladina Šakića, koji je želeo dete. I to što je on želeo dete, to me je potpuno oduševilo. Najzad da ja imam dete, to je presudilo. Koliko ste imali godina tad? Pa, 29, ja mislim. Tako. Morala sam već da rodim. Tako da sam onda tako sve prekinula. I rodila dete i posvetila se detetu maksimalno. I još sam jedno vreme snimala 4 filma i onda posle godinama ništa. Jeste vam tako, da je to neko, kažete, imali ste u Rimu i tako dalje, taj period sa Ratkom i kuće, pomoći se i tako dalje. Ovde oko deteta vam neko pomagao ili sve same? Sve samo. Pelene na ruke, pegla, sve? Da, pa, da, da. Tako, tako. To sam sama odabrala. Ljubav jača od svega. Kod mene uvek tako bilo. Uvek je to nekako bilo jače od svega. Materijalno mi nikad ni ništa znači. Ali zaista. Pa mislim, ja sam mogla sasvim drugačiji život da imam da sam računala u životu. Ali ja nisam. Ja sam samo išla za emocijama, za osjećanjima i mislim da nisam pogrešila.
E, to sam tada vas pitam. Mislim da nisam pogrešila, jer da vam kažem, život bez velikih emocija i velikih zanosa i velike romantike i snova nije nikakav život. To je život prozaičan, gde samo radi digitron u glavi i samo računaš da li ti se nešto isplati ili ti se ne isplati. Ima kako ti neko bio dosadan i nezanimljiv, ti računaš koliko ti donosi. To je strašno za mene. Ja nikad nisam sebi dopustila, nego iz emocije u emociju. Kao na talasima nekim divnim koje su me tako znali da obgrle. Nema. Emocije pre svega. Da ste imali ćerku, jel bi to isto rekli? Pa naravno. Naravno. Naravno da bi joj rekla. Pa kakav je to život bez emocije i bez ljubavi? Nikad. Pa na što to liči? Ni na što. Ma idite, molim vas. Pa to ništa nije. To je sve prazno. Divno. Mnogo mi je drago što ste to rekli. Ali tako je stvarno. Tako ja svojim životom dokazujem da je tako. Zamislite, ja presečem karijeru u najvećem, mislim, kad najveći uspeh imam, kad mi se sve otvara, ja se vratim u Beograd. Napustim sve tamo. Ostala i kućna pomoćnica. I Štefica, kako se zove? Štefica, jeste. Ostala tamo. I ja dođem ovde. Možda je Štefica bolje prošla. Pa gudala se za Italijana. Pa eto kažem. Pa da, ali to meni nikad nije bio cilj. Nikad to nisam ni želela. Ja sam mnoge, mnoge odbijala, milijardere razne, koje mi nisu zanimali uopšte. Uvek se sećam, o to ću sada ispričati, sećam se kako me Ratko upoznao sa direktorom, tadašnjim direktorom Paramounta, koji je bio silno zainteresovan da ja potpišem ugovor sa Paramountom. A on je jako smešno izgledao, imao je nekako velike zube kao zečije onako. I ja, koliko sam bila luda i besna u to vreme, ja mu se iskezim u razgovoru dok smo ručali i ja napravim grimasu. Užasno sramota. Napravim tako da ga... Jao, Ratko je teo da poludi. Pa kaže, pa to je strašno. Pa ti sve hoćeš da pokvariš. On čovek oduševljen, ti mu se keziš i tako. Jao, divno. Takva sam divlja bila. Divlja? Divlja. I ostali? I ostala. I neka ste? I neka ste. I tako ću i umreti. Tako ću i umreti, nema promene. Postoji nešto što vam ipak nedostajalo celog života? Kao prvo, žao mi je što u pozorištu nisam mogla više da igram. Što sam imala nesreću da me jedna glumica u stvari odstrani iz pozorišta. Vi ste otišli na festival i dobili otkaz? Jeste. A kako to? Pa tako Mira Stupica poželela. Mislim, ja sam to govorila iza njenog života i to je istina. Smetala sam. I tako sam ja ostala bez pozorišta, što mi je danas mnogo žao, jer ja mislim da ja sve atribute imam dobre pozorišne glumice, jer to je bilo i na akademiji meni priznato. A imala sam 5-6 uloga. Da, vi ste studirali u klasi sa Perom Kraljom, Milanom Kravić. Jeste, Pera Kralj, Stanislava Pešić, Branka Zorić. Jaka klasa. Jeste, jaka klasa. Imala sam 10-ku kod našeg profesora. I... jako mi je žao, zato što se gluma vrednuje pre svega po pozorišnim ulogama. To sam primetila. Nekako se prečutno nekako prelazi preko filmskih uloga. A nije to pravedno. Eto, to mi je žao što nisam igrala u pozorištu. Žao mi je što nisam... Pa mnogo mi je toga žao. Mislim, šta sam sve mogla, a nisam... Ali tako je sa svima, znate, nikad nema sve. Razgovor sa Oliverom Katarinom nastavljamo naredne nedelje. Koji dolaze da osvoje Beograd, penju se uz Balkansku ulicu i svi poraženi koji ga napuštaju, spuštaju se.